Kažu da letovanje u septembru ima poseban šmek, ipak za većinu ljudi letnji odmor jeste gotov. Život je poskupeo u svakom segmentu, u to nema sumnje. Međutim, zaista su nas iznenadila poskupljenja u letovalištima. Jesu li nas iznenadili i naslovi poput konobar napao gosta zbog samo, citiram, 500 evra bakšiša? Ako ste pomislili da je u pitanju bizaran slučaj koji je dospeo u medije, ostanite sa nama u nastavku. Prokomentarisat ćemo i nekolicinu drugih primera. Širom Evrope koje su dostojni rubrike Verovali ili ne. Dakle, šta smo ove godine plaćali, što do sada nismo? Koliko su se ugostitelji okoristili o činjenicu da je na snazi inflacija i da li će u godinama koje dolaze letovanje biti istinski luksuz? O tome među nama razgovaram sa Robertom Čobanom, predsjednikom Color Press Grupe, i svetskim putnikom, ja bih rekla, najboljim mogućim gostom za ovu temu. Dobro mi došao i hvala ti mnogo što si došao. Koliko si zemalja uspeo da obiđeš u ovom inflacionom talasu? Pa možda nije puno zemalja, ali je dosta lokacija u tim zemljama destinacije. Uglavnom se ja, kada leto držim se Mediterana i regiona, ne idem mnogo dalje. E pa dobro. Ali sam tu, ono, zaista poprilično ekspert u tim nijansama. I ovo o čemu pišu mediji, o čemu izveštavaju portali, u krajnjoj liniji o čemu su svedočili i brojni turisti, kako to sve izgleda sa tvoje tačke gledišta? Dakle, gde si se najviše iznenadio? Pa evo, iznenadio sam se, moram da kažem, u pozitivnom smislu. Svi pričamo o inflaciji ko tako hara i kod nas i u regionu se priča o uvezenoj inflaciji kao. I onda odemo proletos u Malagu, gde smo prošli put bili 2016. Znači pre 7 godina. Ja imam neki indeks cenovni. U Španiji je to boca Rioje i, ne znam, paelja. U Italiji je boca Chiantija i pizza Margarita. Dobro. Iste su cene bile u Malagi 2016. U tim neke restoranima. A Španija je specifična. Njihova vlada nije dopustila tu vrstu inflacije. Tako. I da. Iste cene. Bili smo u Taormini u junu mesecu, znači to su restorani u centru grada. Taormina je postala svetski hit nakon serije White Lotus, znači ja mislim pola Amerike je došla tamo da vidi te scene gde se snimala serija. Znači iste su cene kao dve, isto smo 2016. bili u Taormini, znači za 7 godina na tim nekim zaista prestižnim svetskim destinacijama nije se pomerilo u evrima cena tog nekog najobičnijeg ručka i boce vina. I onda dođete kod nas, dođete u Beograd da vam naplate čašu 1200 dinara, ili tako, čašu nekog prosečnog vina. Dođete u zemlje regiona. Ja sam picu u Crnoj Gori platila 25 evra. Pa eto, da. Mislim, ne znam da li je to bilo u nekom od ovih luksuznih rezorta ili u nekom restoranu. Ali prosto je to Hrvatska i već je Hrvatska ove godine, da kažem, dobila po ušima zbog toga, posebno Istra. Prosto svi se hvale da je to, ne znam, statistika je kao 2019. ili bolje 2019. možda po broju gostiju i po noćenjima. Ali moment kad Hrvatska uvodi euro, to je bio 1. januar ove godine, kada su to bile kune tim Nemcima, Holanđanima, Italijanima, nekako je to bilo, ajde, dok oni to preračunaju, sad, ne znam, 400 kuna koliko god je. Sad, kada on dobije cenu da je pizza 25 evra, kaže, nemoj da me zezaš da mi naplaćaš pizzu 25 evra u prosečnom restoranu u kome, ne znam. Interesantno za Hrvatsku jeste da su Hrvatsku najviše kritikovali Hrvati, koji su govorili, mi više ne možemo da letujemo u sobstvenoj državi. Hrvati, odnosno određeni deo ugostitelja, kao da iskoristio i tu činjenicu da pored inflacije koja je na snazi, da se desila i ta promjena sa kune na evro i zaista brojni ljudi su primetili da stvari odoše zaista nekim svojim putem. Pričali smo o ovim neverovatnim naslovima. Zaista, bakšiš od 500 evra, mislim, to mi je negde, ne dolazim do tog nivoa. Pročitao sam da je Jeff Bezos bio na Hvaru, na svojoj jahti. Možda su to ti ljudi, ti bakšiši. I da je, ne znam, zaista dao, ne sjećam se sume, ali neki ogrom bakšiš, pa zaista, stvarno ne znam, da neko, kakva to treba da bude račun, da je bakšiš 500 evra i da još neki baksus se nezadovoljan, se žali. U svakom slučaju, ono što je neki skener jeste da su u našem regionu, i sad kad vi pogledate gde je najveća inflacija, najveća inflacija u Evropi je u Turskoj, pa u Mađarskoj, pa u Srbiji. I dosta je velika i u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. Znači, prosto
tu ne postoje prosto ta vrsta opravdanja da je to uvezena inflacija i ne znam nije kakve su tu priče bile. Kod nas i u Beogradu, koji je zaista postao ekstremno skup za tu vrstu turizma, kakvu Beograd propagira. Baš smo dosta ovih dana pričali oko nekih konferencija i imao bio sjajan dokumentarac na N1 u ponedeljak o beogradskim kolekcionarima slika. Pa kažu, kad sletite u Beč, prvo što vidite na aerodromu, na onom baggage claimu je Klimt. I Egon Schiele. Oni prosto prodaju svoju vrhunsku umetnost. Već kad sletite, uzimate kofere, oni vama govore gde ćete vidjeti Gustava Klimta i Egona Schielea. Beograd prosto nekako gaji tu reputaciju zabave, noćnog života, splavova, to je sve super. Ajde, posle ćemo da pomenemo i Beogradsku adu u Ciganliju. Ali mislim da te cene su, mislim, prosto nerealne. Da, da odemo sada mi do Crne Gore, pre nego što nastavimo s ovim presekom stanja na temu letovanje nekada sada, a u buduće možda. Idemo do Crne Gore, idemo do Herceg Novog. Tamo je moja koleginica Danijela Đunović sa radio televizije Herceg Novi. Danijela, hvala mnogo što nam se uključujete u emisiju. Imam samo jedno pitanje za vas. Evo, sezona se privodi kraju, iako zvanično nije završena. Koji je komentar turista? Kakve su cene u Crnoj Gori i da li će razmisliti o tome kako će birati svoje sledeće letovanje? Majo, dobar dan. Ne znam da li me čujete. Čujemo se jako dobro, da. Pozdrav za vas, za gospodina Čobana, naravno i za sve gledaoce televizije Nova. Što se tiče turista, pa različiti su komentari, zavisnosti naravno koja je to kategorija ljudi koji dolaze u Herceg Novi na odmor. Dakle, imate vi one vikendaše koji se ovdje zadržavaju tokom 3 mjeseca, za njih su cijene u trgovinama, dakle u megamarketima, na pijacama prilično visoke, a za ove druge turiste koji naravno dolaze sa određenim budžetom, mislim da Herceg Novi kao turistička destinacija nije skup grad, jer ako uzmete u obzir da se cijene kreću negdje, cijena kafe vam je recimo od 1,20 do 1,80 eura duž mora u kafićima. To je, recimo, za tu mlađu populaciju, jel te, koji vole da izlaze pored mora, da piju piće, kafu i tako dalje, ili brzu hranu. Mislim da su to i u odnosu na Beograd, a posebno u odnosu na, recimo, naše gradove neke u Boki, koji važe kao izuzetno skupi gradovi baš ovog ljeta. Da, na šta biste negde rekli, ako vas ovako pitam, na šta su se turisti najviše žalili? Mi imamo utisak da je najviše komentara bilo na te famozne ležaljke. Mislim da ovoga puta i kada je Hrvatska i kada je Grčka, čak i kada su ljudi smešteni u hotelima, a posebno Crna Gora, te ležaljke nikako da se uspostavi neka normalna cena. Vidite, mi primorci rijetko koristimo ležaljke, ali jeste, to je tačno. Recimo, duže rivijere u mjestima, komplet ležaljki, suncobran, stajao je od nekih 11 do 15 eura. Znam da je, recimo, u jednom restoranu koji ima svoju privatnu plažu, mogu li da kažem? Slobodno. Jahting klub, mislim da ne bude reklama, recimo Jahting klub Herceg Novi, taj komplet je bio 15 eura. Dakle, 2 ležaljke i suncobran. I sigurno je to udar na džep turistima, znajući da u Grčkoj turisti ne plaćaju ležaljke. Ali, eto, takva je situacija. Znam da ima nekih hotela i naravno zakupaca plaže koji imaju cijene ležaljki i suncobrana i po 50 eura, ali to je već 200. Za dubljeg. Vjerujem i 200, ali kaže vam neko. Ima i 200, ne. Ima i po redovima. Znate, 75, 65, 55. Da. Hvala da, mnogo, Danijela. Ja mislim da je gospodin Čoban bio u Herceg Novom, ako se ne varam. Bio sam prošle godine, da.
Zar niste bili ove godine? Pa bio sam, najbliže sam bio u Porto Montenegro u ovaj... Onda mi se učinilo, lepo ste vi izreklamirali Herceg Novi po ovim cenama. Ja verujem da će ljudi nastaviti da dolaze. Moramo da nastavimo. Mnogo vam hvala što ste našli vremena i što ste nas... Da, ja samo mogu da vam kažem da je u stvari da su najskuplji, Herceg Novi je najskuplji za svoje građane. Da, pa verujem da jeste. Verujem da jeste. Jer cijene ostaju i nakon sezone. Hvala vam. Da, hvala vama najviše. E sad, ti si pomenuo Beograd, tu ću se samo složiti kao i svi ljudi koji žive u ovom gradu. Odlazak u prodavnicu je postao luksuz. Reporterka N1 i apropo Beograda i Ade Ciganli izračunala da četvoročlanoj porodici za jedno prepodne Nadi treba 4600 dinara i to bez ležaljki i kreveta. Cene tu idu oko 2000 dinara po osobi, tako da evo i Beogradsko more će za Beograđane ispasti ozbiljan luksuz. Pa čak ne samo more, nego to odlazak u restoran ili na piće, to prosto nisu realne cene. Ako boca vina u jednoj Malagi ili Taormini može da košta 22 evra, znači boca kvalitetnog crvenog vina, stvarno nema smisla da ona bude 30, 40, 50 evra po restoranima u Beogradu. Ni po kvalitetu, ni po vinskoj industriji, ni po standardu, ni po vrsti gostiju koja dolaze u Beograd, ali očigledno gde postoji, očigledno da postoji neka potražnja i da postoje neki ljudi koji to žele da plaćaju ili mogu da sebi priušte, da plaćaju. Da, famozna je ta priča sa maslinovim italijanskim uljem, najčuvenijim brendom koji se u Kanadi prode za 1000 i nešto dinara, u beogradskim prodavnicama je preko 2000 dinara. Transport do Kanade i transport do Srbije je svakako dramatično različit kada govorimo o ceni. I kada bismo ovako trebali da sumiramo negde, deluje da je letovanje ovoga puta ljude zaista otreznilo na jedan način. Jel razmišljaš kako će to izgledati u budućnosti? Hoće li zaista to biti, eto, to more, nešto gde ljudi mogu sebi da priušte, pa makar tih 7 dana? Prošle nedelje smo baš govorili na drugoj televiziji o troškovima koji su došli u septembru, znači školske godine, sve to što vezuje za decu, predškolsku, osnovnoškolsku, gimnazijsku, gde je današnja popularna kultura, pre svega društvene mreže Instagram, teraju to, evo, ima ovo, mama, hoću ja ovakve patike, ne znam, deca odlaze u školu sa par stotina, neki čak par hiljada evra garderobe na sebi, što zaista smatram da je neukusno. A taj septembar se dešava nakon jula i avgusta, kada su se iz istog tog razloga istrošili, jer, Bože moj, videli su na Instagramu da se neko slikao na toj plaži ili na tom bazenu i, naravno, žele to i oni. I taj vrtlog tog nekog pokazivanja i tog nekog života koji mi utiska, koji mi želimo da ostavimo sebi, kako nam je bilo divno na plaži i sad smo završili, sad nam je super, imamo najskuplje patike, to, nažalost, ljude tera u tu spiralu. Reći će neki ekonomisti da su kompleksi srednje klase pokretač ekonomije. Aha. Da kad žena kaže, evo, komšija je kupio kola. Dobro, samo je pitanje onda koliko tu spiralu novčanik može da podrži? Tako je, tako. I ne, koliko, da li privreda, prosto okej je, uvek je dobro želeti više. Dobro je, ja sam protiv toga da ljudi ne treba da se odmaraju, da ne idu, ljudi treba da putuju. I ako imaju novca da vide što više zemalja i što više da se odmaraju i da decu vode na što više destinacija, ali prosto mora postojati neki mehanizam koji će to da isfinansira. Ja se bojim da je ovaj mehanizam društvenih mreža i tog nekog kopiranja šta rade drugi mnogo brži od točka ekonomije koji će stvoriti bazu tim ljudima da i on može to da sebi priušti i uradi. Prosto to je disproporcija između jedne i druge brzine. Ako dobijemo izveštaje da je naplaćeno majici u Italiji da se zagreje mleko za bebu ili da se preseče sendvič sa obrazloženjem konobarice, to nije običan tost. Bilo je unutra i prženih krompirića, trebalo je vremena da ga prepolovimo. Ako na austrijskoj televiziji sa bečkog čuvenog štranda ide televizijski prilog gde vlasnik onog restorana sa rebarcima na štrandu objašnjava zašto je povišena cena njihove čuvene limunade i gde kaže, evo, teško iscediti taj limun, mi ga ručno cedimo i šta li već, jer bečlije su se pobunile protiv
nenormalnih cena, ako se bune tamo zato što im naplaćuju običnu vodu, a naplaćuju ih i po evro u određenim restoranima, ono što je, recimo, čašu vode sa česme, da budemo precizni. Da, da, tap vode. Znači, da. Dakle, ne ali u Americi, vodu. Recimo, evo, bio sam letos nekoliko dana u Bostonu i New Yorku, apsolutno vi dobijete vodu na sto bez da pitate i možete da pojedete svoje jelo bez da potrošite i dolar na piće, jer voda stiže sama po sebi. Naravno, ljudi naručaju neke druge stvari, ali voda, ako je u gradovima gde je moguće da se pije, jel tako, bezbedno, a tamo je uglavnom jeste, to prosto su sve neke stvari koje su u Evropi postale potpuno sumanute. Dobro. I hajmo mi za kraj da ne propustimo, da najavimo nešto što vi organizujete sutra. Evo, iz drugu godinu, tako da. Day of America. Dan Amerike, što kaže. Neki bi rekli neobično, neki bi rekli popularno, neki bi rekli možda sad i u trendu, gde su se neki ove godine... Pa sad i u trendu. Da su se opsetili da su proamerički i prozapadno opredeljeni. Mi smo prosto te neke vrednosti, pritom ne govorim ni o američkoj vladi, ni o američkoj ambasadi, ni o američkim političarima, zaista smatramo da postoje vrednosti američkog društva. Evo, ovog leta, pre nekoliko dana je bilo 60 godina od čuvenog govora Martina Luthera Kinga, I have a dream, i to pustit ćemo deo tog govora sutra u Skupštini Srbije. Ovo će biti taj prepodnevni deo konferencije u ovoj staroj zgradi u Kralja Milana, a popodne pozivam evo sve koje zanimaju američko-srpske kulturne veze, pre svega književne, da dođu u Narodnu biblioteku Srbije. Znači, mogu ulaze slobodan u 6 sati, gde ćemo razgovarati na temu američko-srpskih kulturnih veza. Vladimir Pištalo, koji je direktor Narodne biblioteke, on je prosto jedna od tih veza i on je dugo živo u Americi kao pisac, kao srpski pisac stvarao, i prosto mislimo da je to da je jako važno. Prošle godine smo obeležili ulice u Beogradu koje imaju američke nazive po američkim, da li književnicima, da li Andy Warholu ili političarima Rooseveltova, George'a Washingtona, i mislimo da je to važno. Evo, drugu godinu to radimo. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Najlepše hvala. Robert Čoban je bio među nama. Sa ovim i završavamo. Družimo se naravno ponovo i sutra, tačno 17:30. Vi svakako ostanite uz Novu.